Držimo me dobro sis. Majica. Tvoja fejkara. Dobrodošli ljudi u još jedan novi video. Mi smo se uinatili, mi ga snimamo, znači. Inače, verovatno će Una da izbaci pre mene video. Danas na mom kanalu reagujemo na moje klipove. To je novi serijal gde reagujemo na naše stare blumantne klipove. Ali je poenta toga da se svi smemo i da vidimo koliko smo orasli, prerasli. I to je to u suštini, tako da ajmo odmah da pređemo na video. Ona se nije ni javila. Ona kao da je plaćena. Tako da... Ono kad kažeš preko mene. Ja sam prvo da imamo moj prvi video, tema i tag, ali možda bi prvo roulette challenge. Tu ja kao radim izazov. Iskreno, ja bi... Prvi video. Koliko traju? Prvi je 10, drugi je 6. Moji su svaki traju po 15, lagano oba gledamo okrenja, tijema i taga, jer to je baš pitanje. Znači mene više zanima njene reakcije. Znate kako sam ja uzbuđena? Mnogo je blan. Moraš da kažeš kako je tebi bio osjećaj kad si vidio Malu Unu. Inače kad sam ja vidio Malu Unu, naforana mala ribica, full šminka, ide u školu. Nemoj mi to danas mi glumi to. I glas. Amalija, energija lijepa. Sad ću čuješ moj video. Ajde, ja čekam. Jesi uključio snimanje ekrana? Jesam, znači imamo, meni sad Instagram poruke. Ide, cijelo intro kreće. Ajde. Tako ja ću ovdje stand-ovi. Ajde. Zdravo svima, dobrodošli u moj novi video. Kako si malija, glava ti je ovo. Kako sam ružan. Tema i tag ili ti too much information. Ne mogu mnogo nešto, motam mnogo Pusti me. Ovako, znači ovdje imamo negdje oko 50 pitanja. 50 pitanja. Ali, brate, glas ti je bar normalan. Ali vidi kako ti sićeš na telo, tačno ti je prvo glava napupela. Pitanje, šta imaš na sebi? Znači, kao što vidite, nosim majicu i shorts, ne znam da li se vidi. Znači, krenete YouTube kanal, krenete. Ćao, ja sam Nikola, prvo pitanje šta imaš na sebi, majicu i shorts. I sednete. Znači, ja upakao da sam otišao. Meni si ne udavio. Drugo pitanje, da li si ikada bio zaljubljen? Pa, normalno. Mi i dalje nikad nismo bili zaljubljeni. Kaže, pa, normalno, šta mi je? Ali kapiram. Da li si ikada imao težak prekid veze? Pa nisam imao nikada težak prekid veze. Jer nisam imao ni veze. Ako veza ne ide. Ako veza ne? Ako veza ne ide, zašto mislim? Inače, ja ovaj čašak u kući ne... Slagao si ovdje, nikad nisam imao veze. To je kao kad ste mali, pa kao mi smo u vezi, nikad se nisu poljubili. Inače, ja ovaj čašak u kući nemam, ja sam samo razmestio cijelu majkinu sve cvijeće, stavio jednu stolicu kuhinsku i sebi napravio pozadinu za snimlje, ovo ne postoje. Ja sam se potrudio. Da, ja se potrudio. Preko kako godina? Boss ćemo da imamo mnogo, tipa... Pitanje, koliko si visok? Kao jagodica, kao koliko... Ja sam komedijaš. Znači, visok sam oko 1,60 i nešto. Prašao sam 5, valjda. Ja nisam prastrašao. Meni si baš cool nekako dača. I to foru što si kao, uopšte mi nije bilo cringe onako da zaboli. 57 kila. 57. Imaš li tetovažu? Nemam. Ali planiram da imam, znači cijela ruka, cijela noga. Ja to pričam od tad, ja još nisam, ja sam to pričao. Imaš li piercing? Ne. Fuj. I ne planiram. Onda OTP. Sad razmišljam o tome, nemam ja OTP, možda, kada je bio aktualan film Gospodin i gospođa Smith, tada su možda bili Samo nešto da kažem, vi niste svesni koliko ovako malim bićima, koja muda vama trebaju da ovo. Ja sam ponosan, iskreno, ali je cringe. Čisto da se zna. I Angelina Jolie. Zatim... A ja sam sećam se to izbacio i sutra otišao u školu ovako. I sad samo si pogledi, svi onako si ovako nešto juče krenu YouTube kanal, a ja idem odavde. I znam da su me dvoje moji izrazano podržali. Ajde bre, ajde, ja sam izbacio i došao sam s njima i oni su bili samo lagani ceo dan. Tako da mi je... Najdraža serija. Serija slabo gledam, ali kada je gledam to je već nešto... Da sad nadoknadio. Uvodu anatomiju, na primjer. Uvodu anatomiju? Izmislio, znači gledao 2 epizode Dr. House. Najdraži band, možda... Tropico Band. Gas! Nešto što ti nedostaje. Pa nemam baš nešto što mi nedostaje. Ja ništa nemam. Neko nedostaje. A co? Oje, kako je... Pesma. Evo ako...
ja sam u to pitanju veoma, da kažem, čudan, jer meni je svaka pesma najteža koja je skoro izašla. Naprimjer, evo u posljednje vreme, pre nekoliko dana je izašla pesma Temperatura od Saša Kovačevića. Oh my god. Gas, temperatura. To je tad bilo. A pa dobro si rekao iskreno. Tako je sa ovim novim Pa i bezom. meni je da sad mi je skoro da... I kako izađe sledeća, zaboravim. Zaboravim na ovu prošlu, ja sam skoro to realno rekao. Imam 15 godina, u oktobru punim 16. 15 godina imam. To je bilo pre 9 godina. Znači ja sam tamo starija od tebe. Da. Ti si ovdje mladunac. Ja, znači, 15 godina imam. Ali Krećemo u srednju školu. Znači, ušte nisi ružan. Samo jedino što mi je bilo na prvu kad sam vidjela, glava ti je mnogo krupnija od tela. A sad ti je proporcionalno, tačno ti je prvo nekako napupela glava. Napupela, kaže. Pokazala ko lizalica. Da, ali izvini, bedeš, šta pričaš ti? Znak, horoskopski znak u znaku vaga, Jao, Edit, ti si... Ja sam editovao gas. Šta si u podznaku? Vodolio. Kvaliteti koje tražiš u partneru. Pored, znači, telepata što svako, znači, traži. Lepo je rekao, lepota! Naravno, znači... Ispravi se malo. Ne podržavam ljubomoru, niko ne podržavam ljubomoru između partnera i tako dalje. Tako dalje, ne mogu smarati to. No me interesuje. Najdraži citat ili izreka. Slušaj sad. Nema neke citacije, ono... Slušaj. Ajde, da ono govoru, sam to mislim YOLO, svi znate već što znači you only live once. Live once. Live once. Šta live? You only, jednom uživo. Šta uživo? Isto ti je my tag, to su ista pitanja. Stvarno? I faktički imamo odgovore na ista pitanja. Oh my god. Ali you only live once. Znači dve reči engleskog, ne znam. Da kažemo, onda... Ja sam kažem, jednom se žive, ali da budem cool kao pa na engleskom, kao. Glumica. Tu imam baš dosta, ali da kažemo glumica Angelina Jolie, dok glumac... Brad Pitt. Johnny Depp. Opa! Kojeg? Boja plava. Plava. Bež sad. Glasna ili tiha muzika, definitivno glasna. Dobre, bre. objasni. Znam si nas tad da se družimo? O svoju sobu. Ja sam mogu da snimam TMI tag sad i tad i samo da uzmem da režem ta gornja pitanja i samo postavi pitanje, odgovorim i samo odgovorim. Da, i onda posle toga izbaci to bi mogu da... ovu reakciju, ovo sad što snimamo. To je bravo, to je bravo. Kako je to dobro, imaš i ti? Da. Redko sam baš tužan, ono, ne pamtim kad sam To posljedno. se promenilo. Da kažem, plaću zbog nečega i... Odrasli smo. Došli problemi. Ukoliko ti treba da se istuširaš, ovako, pa zavisi ono koliko vremena imam na raspolaganju. Juj, coka kao prezentaciju da držiš. Istuširam za 5 minuta, a ako onako nemam, da tako kažem, ograničenja, onda to može potrajati. Ja sam još to snimao, svi su otišli iz kuće i ja sam uzeo, sad je prilika da pokrenem jer mi je ovo sramota, a samo mi u dnevnoj lepo svetlo bilo to hladno svetlo i onda sam ja brzo postavio sve, oni su tišli neku slavu ili nešto, ja sam tako i snimio sam to, meni je to možda iz drugog puta jer sam prvi put tipa stalo mi snimanje na pola, nešto sam se zeznuo, ne znam ni ja, a to sam naslagao stolicu, na stolicu, malu stolicu, pa šerpu, pa stavio. Ja, a ček telefonom. Sad ako se ovo podrazumeva za školu, ako preskočimo onaj deo od sat vremena dok se ja rastanim i tako dalje, onda mi treba negdje... Ja da se rastanim. 15 minuta možda. 15 minuta. Da li si ikada bio u tuči? I kada jesam, ono, u skorije vreme ne, ako se... I kada jesam. Znaju ovdje kao. Nikada nisam bio tada. Znači, nije se desilo, nije se izmislio lik, znači nije se desilo tuča. Kada jesam. Da kažemo sa bratom i tako. Sa bratom? Ja sam to računao. Nešto što te privlači me humor. Humor? Znači pozitivnom energijom. To je i dan danas tako. Mnogo, znači nešto što nadije kada se znači zrači negativnom energijom, kada uopšte nije druželjubiva i ne žele uopšte komunicira. Pa si ti coko odraži. Super sam ja to. Energijama priča. Baš energija. Bravo bre. Druži YouTube zajednici. Pa pridružio sam se YouTube zajednici pre svega
zabave, ima više slobodnog vremena. Kako si ti to lepo, kao da... Bukvalno kao da si na času i da si ti izveli da odgovaraš i da ti držiš prezentaciju. Da, evo. Slatkic. Onda strahovi. Nemam neke, znači strahove, kao što na primjer neke ime visine mraka, nemam neki određen strah, plašim se, znači mogu da se uplašim kao i svi ostali. Kada me neko, ne znam, brisne iz nekog mraka, nešto. Nemam neki određen strah. Zatim, posljednja stvar koja te je rasplakala, ne pamtim, znači ima nekoliko godina nisam plakao. Šta jebe mi ti seme ja? Šta vrištiš seljanko jedna? Joj, što sam se usro. Jebem li ti seme? Da proveriš da li dalje. Presekao sam se, mislim neka tarantula ide po tebi po nozi. Evo držim koleno ovde. Joj, usro sam se sad. Ćemo na drugi video? Nećemo, znači nećemo. Sinoć sam drugaricu jako na četu loju. Ne da mislim sada si rekao mi ovo udvaram ili tako nešto. Nemoj da mislite. Zatim... To je kad si poslije put rekao volim. Imena, ovako, znači, moj YouTube ime je Adam, a prezivam se Damović, tako da... Presto! Ovo profi, ajde da će ga moj bedni. Okreće mi se iz ovih. Ne znam, ne volim nešto da čitam knjige. Iskreno, iskreno. I to sam slagao, nisam mi počeo pripričam. Ja, ne čitam znači jedno, ali trebalo bi da počnem. A da Karenjina. Ovo je tako iskreno. Trebalo bi da počnem. Ana Karenjina. Nikad je nisam. Baš nikad nisam prepričano nešto. Isto, na slušalicu ono. Posljednja serija koju si pogledao, Uluda anatomija sinoć. Zatim, posljednja osoba sa kojom si pričao, majka. Majka? Ne, drugarica. Veza između mene i osobe koja ti je posljednje poslala poruku, drugarica. Najdraža hrana. Strašno sam probijedio što se tiče hrane, ne volim, skoro ništa ne volim kuvano da jedem, ali, mislim, najdraža hrana, pizza, palačinki, tako to. Kako je izašao Ediš? To je definitivno Amerika, New York i tako. Amerika! Posljednji putovo, bila je Grčka Neapolita. Ali što ono bacuje sličicu? Imaš li simpatiju? Pa ono. Normalno imam, uvijek imam simpatiju, dok nisam uvezi, naravno. Dok nisam uvezi! Dalje, posljednji put kada si se poljubio, baš poljubio, ne znam, Svako nikad. Niste ovdje nikad poljubio? Ne, ja sam, to već 15 godina. Ne znam, ima mjesec dana. Ja sam. I to na nekoj klupi ispred tržnog centra. Kada si bio optužen za nešto, mene stalno, znači za sve optužuju, tako da... Žrtva večita. Pre 15 minuta. Ja. Kad ste posljednji put pre 15 minuta? Sofiješa, čokolada. Real. Skoro se slažem. Koje instrumente sviraš? Sviram kurče. Niti me privlači da sviram instrumente. Koje instrumente sviraš? Koje instrumente sviraš? Ja ne sviram nijedan instrument i niti me to privlači da ja uzmem, na primjer, sad gitaru, a da mi sviram. Ne sviram. Gitare? Ona je ušla? Onda... Dobro, nisi ovo, drago. Nakit prezirem. Nakit prezirem? To stoji, ja ne volim nakit, nikako nakit. Jo, nevjerovatno. Nikako, to stoji, to ne mogu da mi nešto svetska. Sve mora da mi ništa da nemam, ako go sat jedino mogu da nosim. Nikog nisam upoznala, brate, baš ga prezire, gadi se. Ja kad nešto, ili ključevi, ja ulazim u stan, ja kao morate pomozi mi, nešto ključeve priči i ono ovako... Samo sat mogu, ono kao ajde, ali kao ništa ni to. Pa i to samo nosim tipa uz neko odelo, tipa, kapiraš da kao upotpunim auto. Posljednje šta si trenirao, crossfit, znači trener crossfit. I da, skokom u vodu. I skokom u vodu? Posljednja pesma koju si
pevao, joj, ne znam, vjerojatno temperaturu, ne znam. Temperaturi. Diže se bura. I posljednje pitanje, posljednji put kada si se družio sa nekim, malo pre 10 minuta je bilo, napravi se drugom. I to bi bilo to što se tiče TMI taga. Ja i dalje sledam taj bip. Ako vam se svidjelo, ostavite like i subscribe na moj kanal. Na moj kanal? Mi u komentarima pišite šta želite da vidite u narednim klipovima, tako da vidimo se. Vidimo se! Ali to... Ali iskreno, clean, čisto, profil, lepo ti to kažeš. Baš ima, znaš, vidi se da imaš šlika za to. Ne zna se šta je gore, pazi sad. Šta je ovo emoji time? Kao, stavim emoji, onda ga izimitiram. Odmah to. Znači, ovaj blam od videa što ide sad. Odmah emoji time. Kreće. Nisam ni znala da to postoji. Dubilica. I mi dobrodošli na moj kanal. Danas na kanalu radimo jedan malo drugačiji video. To je video u kojem ja imitiram emoji. Ja imitiram. Znači, ovako, pravila su da imam 10 emoji koje bi trebalo da izimitiram. Znači, facu, oblik, kako se neka osoba obukla i tako, to mislim nije osoba emoji, ali ajde. Smiley. Vi u komentarima pišite, odnosno ostavljajte nema komentar koje biste želi da vidite u narednom ovakvom videu, pa da ne držim više, hajde da počnemo. Pa da ne držim kako si ti to sve po PS-u. Emoji jeste ovaj, odnosno tuđi nekdan stoji kako bi to... I to je poenta videa, gledaj sad. I to je ljudi poenta videa. Ali samo, ne, slušaj, da je bilo ko drugi to radio, pa da se šokiraš, ali ti bukvalno izgledaš kao emoji. Ti si okrugao i ti si emoji. Veće su mi obrve nego kosa ovdje. Ovo je identično. Kaj je to super uradio? Ti si to sjajno uradio. Mislim da je dobro. Mislim da je dobro. Me ruka boli. Nemam pojma kako uspio ovaj zglob ovdje da ukrene. Da ukrene. Da li se smije, ne smije se ovako. A gledala što se kjeza. Uspio od skidane ruka. Drugi emoji jeste... ovaj. Znaš što se stoji? Što stoji? Šta radim s facom? Šta je ovo, nekako smoren tip ili šta, nemam pojma. Treći emoji jeste... Ćao malena. Odo kući moja! Odo kući! Samo još jednom, daj da nam ulazim. Evo vratio sam, moramo još jednom. Da me preboliš taj. I kad ti nešto novo krineš, samo 5 puta radiš to i kraj. Da, to ti je lek. Ćao malena. Zonu kao neki šmeker kao. Nema. Ono čovjek. Mislim ono... Ne, neka casual varijanta. Casual varijanta! Četvrti emoji jeste... Kao da se ništa nije da četvrti, ajme. Ne znam što... Ovo je isti zapravo. Nešto nam pojma šta... Obrve su mi iste. Starke, odavde. Zonu kad neko ispriču neke glupevica ti kao... Real. Peti emoji jeste... ovaj. Jeste, ova. Joj bože. Što... Ova reklama za neki čoko krem. Sviđaš mi se mačko maj. Mnogo me sramota. Mnogo me sramota. Šta je ovo? Ovo je bilo pre 9 godina. Ajmo još jedno. Moja opravdanja je bilo pre 9 godina. Sljedeće godine, to je 10 godina. Znači, briše se iz dosijeja. Ajmo još jednom, slušaj sad. Uvijek ima na foru nešto... Sviđaš mi se mačko maj. I šesti emoji jeste... ovaj, samo što nemam pojma kako to uradim, ali ovaj. Da ti tebi noge, što su ti dobre noge. Inače nemam pojma. Noge bolje nego sad. Malo mi se, ali zato... Još mi krstova. I sedmi emoji jeste... Ne znam kako nešto... A vidi tvoje oči. Stvarno, ali je neki pojma, znaš šta je? Pa predstavi smo. Ne znam da sviđa. A zato znam.
Nemam pojma šta. Ja sam samo... Osmi emoji jeste ono kao... ljubav na prvi pogled. I da, ti si zalepio. Ja sam i next level idem. Ali... I ovaj sam odradio perfektno. Znači, Real. Deveti emoji jeste ovaj što kao nešto kao plač od snaha, nemam pojma ni ja, ali... Sve tako zalepiš glavu. Ne, kao sipam vodu. Ti si ono... Idem real. Znam fake smeh, ali ajde. Nemam pojma da li se nešto vidi, ali plačam od smeha. Sve kako je. Aj, to je taj osmeh! I 10 emoji je... Nemam pojma da će budi na čupanje. Stavio kao sebi na glavu, kao fora. Nemam pojma na što ličim, ali... Ti si ovdje stvarno dao sve od sebe. Sad neko je oblik, nešto ovako. On je spade i namazao masku na I to je bilo to što se tiče ovog videa. Nikog ne zanima. Da kao radimo emojije. Ne slušaj, kao moramo da, ti moraš da pogodiš koji ti ja tlujem emoji, ako ne pogodiš lupam ja. Jedemo onaj bim bazlic. To bi mogli... A hoćete da vratimo ove cringe klipove? Pišite u komentarima, a ja kao ovdje, pišite u komentarima koje cringe challenge i videe hoćete koji su se pre snimali da snimamo sad. Ali ima još 20 mnogo cringe više klipova, tako da ako vam se ovaj video svidi, pišite u komentarima da snimamo part 2 još gore klipova, neke cringe skečeve koje niko nikad nije vidio, ono kao ima 500 pregleda. Tako da, to je bilo to ljudi što se tiče ovog videa. Kako se tebi svidjeli ovi moji klipovi? Iskreno profi. Profi, ona mi ishvali umjesto, kaže cringe kao ona profi. Profi, iskreno. Tako da, to je to ljudi što se tiče ovog klipa. Zaprijete Unu, zaprijete mene, subscribe-ujte se na kanal, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao! Pa stvarno više, znači, direktna operaciju uši. Dođi za thumbnail.